Alfirevići su tek nakon kvara svog vozila saznali da vlasnik rumunskog brenda Dacia, Renault Nissan grupa, nekada tumači da je katalizator pokriven garancijom, a nekada da je katalizator potrošni deo i da nije pokriven garancijom. Kako nam je Aleksandra rekla, nju je ovo posebno razočaralo jer su, pored povoljne cene, odlični garantni uslovi bili razlog da se opredele za kupovinu Dacije. Ta garancija je bila na 5 godina i kao što smo i dobili pri kupovini, ona važi do tog i tog datuma, do 23. godine, ili ti na 100.000 pređenih kilometara, što ovaj auto nije prešao do dana današnjeg. I vrlo je važno da se ovde ne pominju nikakvi specifični uslovi, već piše da ukoliko mi imamo karticu koju smo dobili od prodavca i knjižicu tog vozila i da će auto biti popravljen bez naplate uz uslov da kvar nije posledica nekog fizičkog oštećenja, što u našem slučaju se nešto desilo i nije. Što je servis i utvrdio da to nije bilo našom krivicom. Aleksandra kaže da je ona saznala da to nije baš tako posle 3 godine plaćanja skupljeg redovnog održavanja vozila u ovlašćenom servisu. Kada nam se na komandnoj tabli pojavila neka svetleća lampica koja ukazuje na to da se trebate hitno obratiti servisu, mi smo se naravno istoga dana obratili servisu, gde je ustanovljeno da je nekom njihovom metodom dijagnostike kompjuterskom da je neispravan katalizator. Katalizator su pregledali i fizički, odnosno spolja su pregledali fizički automobili i ustanovili da nema fizičkih oštećenja. Dakle, mi nismo niti udarcem, niti nekom nepravilnim rukovanjem automobilom to oštetili. I onda su nam ispostavili predračun na 85.000 i nešto dinara. Alfirevići su se pobunili, nakon čega su im u ovlašćenom servisu saopštili još goru vest posle konsultacija sa predstavnicima Renault Nissan grupe. Oni kao garancijom ovom, dakle produženom, pokrivaju samo 40% tog bilo kog kvara, odnosno u našem slučaju ovog kvara. Na što mi pitamo gde to piše i zašto mi o tome nismo nikada upozoreni, niti pri kupovini, niti pri bilo kom odlasku na redovan servis. Aleksandra im je rekla da je to neprihvatljivo. Ostalo je da će predstavnici ovlašćenog servisa pozvati sutra, nakon što se još jednom konsultuju sa predstavnicima Renault Nissan grupe. Sutradan nas se zaista pozovu i kažu da mi ćemo snositi, mi kao klijent ćemo snositi samo 20%. To samo 20% iznosi u našem slučaju 28.000 i nešto dinara. Mi opet ni na to ne pristanemo zato što ne vidimo nikakvog razloga da mi snosimo bilo kakav trošak i mi zahtevamo da se nama pokaže dokument, papir, ugovor, nešto na osnovu čega oni tvrde da mi treba ikakve troškove da snosimo. Iz kompanije Renault Nissan Srbija su nam na pitanje ako zamena ili popravka katalizatora nije obuhvaćena produženom garancijom, gde je to navedeno, odgovorili: u opštim uslovima korišćenja usluge produžena garancija Dacia u tački 5.2 alineja 4 jasno je određeno da produžena garancija ne uključuje zamenu potrošnih delova vozila čije je habanje, odnosno nefunkcionisanje, posledica normalne upotrebe ili starenja vozila, uključujući i sijalice. Svaki kupac pre potpisivanja ugovora i time obavezivanja kupovine vozila dobija i kopiju gore navedenih opštih uslova. Renault Nissan je u pravu ako je katalizator zaista potrošni deo, ali mi smo pronašli čak i dokumente Renault Nissana koji govore suprotno, to jest da katalizator nije potrošni deo. U Sjedinjenim Američkim Državama garancija koju Renault Nissan daje na katalizator je duža od garancije na samo vozilo. Katalitički konvertor je pokriven garancijom 8 godina ili 80.000 milja, što je gotovo 130.000 kilometara. U Velikoj Britaniji je situacija još bolja za kupce Nissan vozila.
pod garancijom koja traje čak 10 godina ili do pređenih 100.000 milja, što je oko 161.000 kilometara, navedeno je da su katalitički konverteri pokriveni samo za interni kvar. U trenutku kada smo gledali uslove produžene garancije na tržištu Velike Britanije za Dacia vozila, ni u toj zemlji nije bilo definisano da garancija ne pokriva katalitički konverter. Samo je bila navedena praktično ista fraza kao i kod nas. Ovo suštinski znači da ako kupite skuplje vozilo Renault-Nissan grupe, onda je katalizator pokriven garancijom i nije potrošni deo, a ako kupite njihovo jeftino Dacia vozilo, onda katalizator nije pokriven garancijom, jer je potrošni deo. Ovo je tako bez obzira na činjenicu da je Dacia deo Renault-Nissan grupe. Aleksandru smo obavestili da smo prikupili dokaze na osnovu kojih smatramo da je u pravu i da smo spremni da im obezbedimo besplatno zastupanje na sudu. Aleksandra je to odbila uz komentar: "Nažalost, nemamo poverenja u institucije i shvatamo da je vaša organizacija samo jedna od mnogih koje služe da pruže privid da običan čovek ovde ima i može da ostvari svoja prava. Razumemo da su Alfirevići razočarani činjenicom da nam je trebalo nekoliko meseci da prikupimo dokaze i obezbedimo advokata koji će ih besplatno zastupati. Takođe, potpuno razumemo zašto imaju averziju prema sudskom postupku. Ipak, ovakva nefer poslovna politika se neće promeniti dok god potrošači ne budu spremni da se za svoja prava bore na sudu. Zato smo spremni da svima koji imaju isti problem obezbedimo besplatno zastupanje na sudu."